Devojka mu je napravila sačekušu, a onda je našamarala. Miona Jovanović proganjala je poznatog futbalera, pa dobila batine od njegove supruge, koja je inače poznata manekinka. Devojka repera Nenada Aleksića Ša iza sebe ima burne momente kojih ni sama ne želi da se seća, a kamalo da pomisli da bi nešto od toga moglo da dođe do medija. Njena prijateljica nam je ispričala kako je pevačica pre 2 godine zaradila batine od poznate manekinke, zbog toga što je pokušala da joj rasturi brak sa fudbalerom, milionerom. Nije tajna da je Miona devojka koja voli pare, voli moć i oduvek je sanjala da ima moćnika pored sebe. Pre nego što je upoznala Krofaka i ovog matorog milionera koji joj je obećao karijeru i album kada se završi Elita. Udarila je na sve strane. Pričala mi je da bi joj fudbaler pao kec na 10. Vidiš, JK. Ona sada nije sa Duškom, ali ima sve benefite od njega. Sredila je život, tako ću i ja. Moram da nađem nekog glupog fudbalera, govorila je ona. Mislila sam da se šali i da je samo pukla. Ispostavilo se da je ozbiljna i da je samo čekala koga će da startuje. I pikira za pakleni plan. Počinje mlada pevačica koja nije želela da otkrivamo njen identitet, pa nastavlja o tajnama učesnice Elite. Miona je toga mladoga i lepoga fudbalera koji trenutno igra i živi u inostranstvu znala samo iz medija i uvijek je govorila da njegova žena ima sreće što ga je zgrabila. Onda se potrefilo da je pevala na nekom slavlju u Beogradu gdje je on bio gost. Spopadala ga je, pevalo mu, a onda je počela da ga opseda preko Instagrama. Maleni, videla sam te kako me gledaš. Znam da sam pomerila nešto u tebi. Ta tvoja je manekenka, ali ja sam vatra. Ona nema pojma šta tebi treba, napisala je Mioni tom futbaliru u poruci. On joj je odgovorio da je lijepa devojka, ali da je srećno oženjen i da najviše na svijetu voli ženu. Nastavila je da mu piše i posle toga. Otkriva pevačicina koleginica, koja je jedno vrijeme radila sa njom na svirkama, pa nam je za kraj ispričala o batinama koje je dobila. Fudbaler ipak nije bio toliko glup, koliko je Miona mislila. Rekao je ženi da mu je ona pisala te joj pokazao poruke i Mionin profil. Kada je to vidjela, manekenka je napravila sačekušu Mioni. Zapretila joj da će da joj odseče prste ako još jednom pošalje poruku njenom mužu. Kurvo mala, ja sam se borila za ovog čovjeka. Ja sam uložila sebe. A ti misliš da imaš pravo da pokvariš nešto? Kada me vidiš, kada njega vidiš, beži na drugu stranu ulice. Vikala je manekenka na Mionu. Opalila joj je nekoliko šamara i počupala ju je za kosu. A Miona je bila van sebe. Samo je meni rekla šta se desilo. Blokirala je i fudbalera i njegovu ženu. Više im ni ime ne pominje.